Rale, gde nam se nalaziš? Znam da si uvek na nekom dobrom mestu. Dobar dan, Natalija, tebi i svim našim gledalcima. Prvi put ovog vikenda na K1. I evo mene u bloku 70 ovde na Savi. Baš ovde se održava prva međublokovska trka i moram da vam kažem da je 5 minuta ostalo do početka ove zvanične gde se takmiče ovi malo stariji. E sad, moram da ti na samom početku otkrijem ko je moj prvi sagovornik, koji je naš zajednički prijatelj. Aha, dobro, imamo i ovo, hvala lepo na saradnje, vidite, molim vas. To je to. E sad, naš prvi zajednički prijatelj je naš prvi sagovornik. Ja sam na samom početku rekao, kada sam došao ovde, ovaj čovek je zezno i mene i tebe koliko priča. Osim što je dobar pevač, on je vrhunski voditelj ovog programa. Davor Jovanović, dođi kod mene. Evo, ako se nam držati. Ćao. Šta radiš, kako si, kako protiče sve? Vidimo da se ljudi zagrevaju, ti imaš tu čast da proglasiš početak ove trke. Tako je, ovo, sjajno je danas. Ovo, nalazimo se u bloku 70 i želimo dobrodošlicu svima nama koji nas trenutno gledate. Ovo se sve dešava live i mnogo smo uzbuđeni. Trka za velike počinje bukvalno za 4 minuta, a trka za mališane je bila od 10. Bilo je preko 100 dece. E, to me zanima, kako je bilo kada su bili mališani? Fantastično, bilo je preko, kažem, 100 dece, negde oko 200, ne zna se tačno koliko, ali prebrojat ćemo posle. Trčali su grupama po 10, podelili smo ih po godinama i svi su bili presrećni, dobili su medalje, dobili su paketiće naših sponzora, dobili su divne fotografije i divnu uspomenu na ovaj dan. Moram da ti kažem, ti živiš ovde u ovim krajevima, divno je kako funkcionišete kao zajednica. Trudimo se da napravimo nešto drugačije, da budemo drugačiji i da pokažemo da lokalno može da se deluje i da to nam je zapravo ideja. Znači, da mi delujemo lokalno, mislimo globalno, naravno, i borimo se da održimo, unapredimo i poboljšamo život u našem kraju. Znači, delujemo lokalno, mislimo globalno. Puštam te sada da možeš da proglasiš taj početak trke. Vidim da si uzbuđen, on je uzbuđeni kao da, jel trčiš ti? Ne, ja sam... A što si toliko uzbuđen? Ja radim danas, imam neko lepo venčanje, tako da pozdravimo sve. Hvala ti mnogo. A Natalija, ako nekada meni nešto bude falilo, ja predlažem da Davor dođe da me menja, čovjek je fantastičan u našem poslu. Nastavljamo priču o ovoj fantastičnoj trci. Vladimir Marković pored mene, hvala vam najlepše. Moram vas da pitam za impresije i koliko imamo ovih starijih takmičara, da malo sada dozbiljimo priču. Pa, prvo, puno nam je srce svim organizatorima, jer ovo mi radimo iz neke ljubavi, jel da, prema kraju, ljudima i tako dalje. Promovišemo danas sport, promovišemo omladinu, decu, roditeljstvo. Prva dečja trka je bila humanitarna, participacija je bila 2 SMS-a na 30-30, humanitarna, i onda može da se drči. Sada počinje trka za odrasle, ona je sa merenjem vremena, sa sudijom, i to je već jedna ozbiljna trka, jel da, samo što je prva od niza tradicionalnih za koje očekujemo. I dalje slavimo sport i šetalište Lazara Kardinasa kao najvažniju rekreacijnu zonu Savski blokova. Ništa, svi ste dobrodošli da uživate makar koliko se trči trasa za ove, ja volim da kažem starije, 6,2 km, ako se me dobro zapamtio. Tako je, 6,2, nismo u formi 5000 metara kao što su druge trke, zato što imamo geografski pojam tog šetališta koje treba da obiđemo i mi smo ga danas, ove godine ga obilazimo sa trasom od 6,2. Naredne godine i 10.000 i 5 i bit će svašta. Da, vidim da već imate planove za neke buduće trke, to ćemo osjetiti za sam kraj, da nam najavite šta su sledeći planovi. Moram da pitam vas ovde kao lokalno udruženje, čuli smo i Davora, radite lokalno, ali mislite globalno. Šta je ono što je sada, što se dešava kod vas u udruženju dok ne počne trka? Pa ovo je za sada kruna, recimo, tromesečnog rada. Bilo teško organizovati jedan ovakav događaj u kojem uživaju svi. Mi volimo od novinari, to da kažemo, od 7 do 77. Bilo je dosta mlađih, boga mi, dosta starijih. Ceo dan je zapravo program ovde. Ceo dan je program ovde, ali je u građanskom aktivizmu imate taj fenomen da ja na Viber grupi organizatora trke do 10 sati imam 50 poruka. Ljudi, da, oni od ujutru kreću da rade, oni svi crkući ukoliko su zadovoljni i ta energija dobra se i prenosi na ove ljude. To nije komercijalni poduhvat, ovo je neprofitno udruženje i to se sve osjeća jer se radi sa srcem. Kažite mi, šta su sledeći planovi kada govorimo o vašem udruženju? Prvo sumiramo, jel da, rezultate ovoga, pa pravimo prespakove za sponzore, donatore koji su bili divni zaista ove godine. Potom nastavljamo sa ekološkim akcijama i imamo već u pripremi neke urbanističke planove koje ćemo da u dogovoru sa gradom da radimo.
Polako nam se približavaju učesnice, rekli smo da ih ima više od 100. Kažite mi, šta su negde vaši utisci na samom početku? Šta je ono što vas pita i šta vam kažu sugrađani? Koliko njima znače ovakvi događaj? Pa prvo su iznenađeni da blokovi organizuju nešto, da ne stoji neka kompanija iza toga, nego neprofitno udruženje, i nije im poznat pojam geografski Lazara Kardenasa, i eto, to su neka pitanja. Kada shvate koliki je humanitarni karakter cele ove akcije, koliko je promocija zapravo sporta i roditeljstva zdravog, onda im je sve potpuno jasno, dolazimo, trčimo, makar samo da bi vas podržali. E, dobro, ćemo sada polako da vidimo, mislim da polako počinje zapravo taj start. Imali uzbuđenja kod vas? Kakve su nagrade, da vas pitam? O, nagrade su brojne, su se pojavili i sponzori koji su krenuli samo inicijativno pobednicima da daju nagrade, a imamo naravno zlatne, srebrne, bronzane za pobednički u muškoj i ženskoj konkurenciji, i mislim da krećemo. I evo, počinjemo. Evo ga pucanj, više od 100 takmičara je počelo trku koja traje, odnosno dužine od nekih 6,2 km, i nama samo na samom kraju ostaje da im svima poželimo sreću i da vas pozovemo da dođete ovde, da uživate, da zajedno promovišemo sport i neke lepe porodične aktivnosti. Trka Lazara Kardenasa počela je upravo, a mi ostajemo ovde sa Vladom da čujemo ko će biti pobednici, da ostanemo na samoj dodeli nagrada, a mi se, draga moja Natalija, vidimo nešto kasnije u vikendu na K1. Pa trči, Rala, odoše ti svi, mislim, požuri. Vidimo se kasnije.